Beogradu su održali izložba Jasenovac jabrna kozara stalinska o genocidu nad Srbima. Svet knez Mihajlove ulice, progres u dvorani. Hajde da uđemo da vidimo ima li koga na ovoj izložbi. Koliko ja mogu da primetim, a verovatno i vi, ovde nema nikoga. Ali, Knez Mihajlova je puno ljudi, kafići su puni ljudi. Ako genocid na Srbima ne zanima Srbe, pa koga treba da zanima?